tema za prostor za umetnički rad važna i zašto o njoj treba da pričamo. Sonja svakako jeste direktno deo te umetničke scene, ali Ljubica i ja smo deo tog šireg kruga i svakako mi se pitamo, ali mi nemamo blage veze, ni o čemu, ali tiče nas se. Mislim, evo, Ljubica i ja smo ovde prvi put u Jugošpedu. A da li vas to zanima? Nekakve perspektive super vizualne, kao predstavlja neko udruženje građana koje se tiče kulture, savremene umetnosti u tom najširem smislu. Kako super vizualno treba da se bavi tim pitanjima i kako mi treba da, zašto se to nas tiče i zašto mi to treba da plasiramo drugim ljudima. Super, ovo su kao pitanja koje vi postavljate nama, ali mi vama, tako da. Ispričajte nam iz početka kako ste vi krenuli da radite svi zajedno. Pa pod jedan, mi nismo kao nužno krenuli zajedno da radimo. Ovo je prostor koji je nudio prostorije koje mogu da se rentuju, pa smo podelili među kolegama informaciju. Par nas je bilo u Bigzu u stvari, tamo je bilo puno muzičkih ateljeja, likovnih ateljeja. Zašto je to značajno? Zato što su kirije bile jeftine. 2021. je Bigz definitivno otkupljen i već smo mi pre toga svi tražili prostore, tad ste i vi ostajali bez prostora u istom trenutku i prosto je tad po gradu bilo nemoguće naći nešto. I onda je par mlađih kolega iz Bigza došlo u Jugošped da pita ovde da li može da se renta nešto. U tom trenutku je ovde bio ceo jedan sprat prazan. Mi smo onda zvali ekipu, rekli im dođete da vidite, kao svima su trebali prostori i da kažem da je to tako počelo zapravo da se širi konkretno za Jugošped. Da, bilo je interesantno baš za Jugošped što bilo je dosta prostora, mogli smo malo i da biramo. Kada ulazimo u novi prostor moramo potpuno da ga prilagodimo tim uslovima za rad, jer ne postoji ni grejanje, ponekad nije postojala ovde, čini mi se, ni struje na kraju, nego smo sve uvodili, pa da. I onda je uvek to iznova novo ulaganje i možda iz tog razloga nam se najviše ismučilo to stalno pakovanje, izmeštanje. Sad su nam i nuđeni neke prostore koji, na primer, nemaju prozore. Znači, onda uvek biraš između toga kao da li da uzmeš bilo šta, kao opet na nekoliko godina i da ulažeš u to ili da samo skladištiš slike negde i da plaćaš taj prostor simbolično ili da onda ne radiš. Ja sam već na svojoj 5. godini htela malo da se odvojim i nije mi u tom trenutku prijao rad u kolektivu i zajednici, jer sam već imala neke ideje za izložbe i to, i onda malo mi je bilo prostora, nedovoljno zidova. To je kao kvadrat i po, na primer, dobiješ na fakultetu za svog prostora. I tad sam rentala neki stan, nikad to nisu idealni uslovi opet jer je sve skupo, ali je to bilo u Krunskoj u suterenu. To je trajalo neko vreme, pa sam se vratila onda, a onda smo otišli zajedno u Čikalju, ne u Mutapovu. Nekoliko nas je bilo tamo, to su bile one neke zgradice koje su sad skroz srušene. Bilo nam je prehladno, zimi radili smo u kapama, 3 džempera. Ali to ste bile ti, Iva, Marija, Nemanja Golijanin. Da, ja se sjećam uvek tu Iva prepričava kako su došli neke stranci, nešto, kao pa zašto kao ne ugradite samo peć, to je u tom trenutku nemoguće za finansirati. Nego smo imali možda i neke stipendije i onda, ali naravno paralelno s tim imaš i u stanu neki sto odvojeni to, ali sve vreme se trudiš da u stvari ideš u taj atelje i da je to taj prostor za rad kako bi u stvari omogućio sebi možda i malo bolju produkciju, da odlazak na to mesto, to je moj posao zapravo, i komunikaciju, lepše mi je da dovedem ljude tu i da im pokažem svoj rad. Posle toga ja sam pre Jugošpeda u stvari bila u tom prostoru, poslovnom prostoru koji je bio pred renoviranje. Znaš da će uvek to renoviranje da se odloži na neko vreme i to je u najavi uvek, samo ste tu 2 meseca, onda se to prolongira na 3 godine. I do sada je uvek bilo tako, uvek imamo taj neki period od 3 godine gde možemo da provedemo u prostoru. Što je ovde situacija?
Zapravo mi uvek stvarno biramo formate prema vratima od ateljeja, jer kao šta je najveći format koji može da uđe na ta vrata. I prema tome mi kreiramo kao onda naše dimenzije radova i mislim konkretno. Da, u suštini je uvek to nekako bilo neko snalaženje i mislim kao i sve između ostalog u ovoj zemlji. Koliko god da se trudiš sa svojim kolegama i da gradiš neku sliku lepu o sceni, samo dobijaš vrlo jasan odgovor da je na kraju to besmisleno, da će se urušiti, da tvoja energija na kraju nije potrebna. Pomenuli ste taj sistem i da li je važan prostor, kao da se kolektivno negde radi, to mislim da je jako važno. Važno je u sistemu jedne države da postoji ta mogućnost. Tako je. Pa sad neka pojedinac bira. S te strane nekako postoji ti privatno uvek možeš da iznajmiš atelje, ali ono što mi želimo i zašto ćemo nekako da pokušamo da se borimo je da se to nekako sistemski reši i da umetnici mogu da dobiju te neke prostore na korišćenje po subvencionisanim cenama. Da, pa meni se čini da, mislim, u Beogradu postoji dosta nekakvih, bivših, fabričkih, ovakvih, onakvih postrojenja. Da, na primjer, šećerana je bila obećavana tokom 2 godine da će biti. Bio je plan da bude kao kulturni centar. Bi bilo idealno, znači, iz vaše perspektive da atelje bude i prostor gde mogu da se čuvaju radovi, ne samo da se stvara produkcija novih. Naravno. Posao, naravno, neko radi na kompjuteru svoju umetnost, mislim, ako je digitalna forma ili šta već. Ali opet ti treba neki prostor unutar koga ti razmišljaš, možeš da realizuješ, što kaže Marija, nekakve ambicioznije možda projekte, nešto pravljenja radova, a onda skladištenja negde tih istih velikih radova ili manjih, kako god. Pa mi jesmo kao svojim radovima pojedinačno odgovorili na to, svako je odgovorio na neki način na taj problem i na to pitanje. Na kraju nekako smo naterani na tu sad situaciju i na novi način mišljenja, što nam uopšte nije bilo nekako lako. Treba odgovoriti na temu, toliko je tu stvari koje stvari smo zamislili ambiciozno možda da pokrijemo, a da se ne obraćamo, da se obraćamo široj javnosti, da to običan čovek može da razume i da radovi komuniciraju na neki način sa svakim, a i da dobijemo kroz tu anketu odgovore na sva ta pitanja koja kruže u stvari sve vreme kroz naš rad, sad vaša pitanja istoričara umetnosti koji su se tu isto bavili tom temom. Nova stvar i nekako stvarno tek kad postavimo i kad otvorimo naš taj paviljon koji je na Cvetnom trgu, vidjet ćemo šta će se s tim dalje desiti.